Dobar dan svima, veliki pozdrav, uvek eto na početku pozdravljam sve koji me prate i gledaju. Danas ćemo napraviti jednu slanu tortu. Verujte da je veoma jednostavna i nije teška za pripremu. Za početak potrebno su nam 4 jaja, potrebno su nam 14 kašika brašna, 1 prašak za pecivo, 1 šoljica zejtina, 1 šolja jogurta i malo soli. U sve to dodat ćemo rendanu šangarepu i malo spanaća. Kada to sve budemo ispekli, koristit ćemo kasnije pavlaku u kombinaciju sa majonezom. Koristit ćemo malo narendane šunke, vi možete bilo koju salamu. Koristit ćemo rendano jaje kuvano, kisele krastavčiće, kačkavalj i malo krem sira. Prvo ćemo umutiti jaja sa malo soli. Kada smo umutili jaja, dodat ćemo i ostale naše sastojke. Umešat ću prašak za pecivo u brašno. Tu ima 14 kašika brašna. Dodajemo zejtin, jogurt i dodat ćemo brašno. Dobili smo jednu gustu smesu. Dodat ćemo rendanu barenu šangarepu. Evo ću staviti nekih 2 do 3 kašika. I stavit ću seckanog spanaća. Sad ćemo to ovako da kašikom sjedinimo. Kada smo sve to lepo sjedinili, idemo da se peče. Revno grejano na 200 stepeni. Ispekli smo ovaj naš, da kažem, donji deo patišpan za našu slanu tortu. I sad ćemo je nafilovati. Prvo ćemo, i pustiti naravno da se ohladi, da nije vruće. Prvo ćemo staviti krem sira. Naravno možete krem sir, možete i nešto drugo, možete da mešate i pavlaku sa sirom. Nije bitno, možete prvo i majoneza malo sa pavlakom. Na vama je, vi odlučite šta ćete sve staviti na ovu našu slanu tortu. Kada smo stavili krem sir, šta ćemo dalje? Evo, možemo sada malo kuvane šangarepe. Možete recimo da stavite i kuvani krompir. Sad ćemo staviti kuvano jaje. Ja ovdje imam 2 rendana kuvana jajeta. Sad ćemo staviti šunke. Inače podlogu pečete nekih 20 minuta, naravno zavisi od vaše rerne. I uvek proverite čačkalicom da vidite da li je to iznutra pečeno. Sad ćemo kisele krastavčiće. Sad ćemo naš majonez i pavlaku pomešati, pa ćemo to dodati odozgo. I na kraju ćemo sve posuti rendanim kačkavaljem. I evo mi smo današnju tortu slanu, sve što je trebalo, završili. A sada ćemo je servirati. Mi smo našu slanu tortu servirali. Evo ja sam napravila male ukuse gore. Evo ovo je ruža.
od paradajza, od njegove kore, veoma prosto da se napravi, mislim da većina to vas i zna. A ovo sa strane su cvetići od tikvice, to možete napraviti i od krastavca. To ćemo u nekom narednom, da kažem, videu, pokazat ću vam kako se i to pravi. Eva sam isekla našu slanu tortu, kako ona izgleda. Nadam se da će vam se ovaj recept dopasti. Stvarno je jednostavan, ništa pretjerano teško i lak za pripremu, a ujedno i ukus. Veliki pozdrav od mene i vidimo se u narednom klipu. Prijatno i ćao!